Za punkere nisam siguran, a prvo ću reći ono što sam siguran. Prvi ovako hardkorovac koji je ozbiljno izgledao je bio Slip, odnosno Slipičević Dejan iz, naravno, benda Herpes Distressa, kasnije Distress. I čak su oni tu probali na Banovom brdu u studiju kod Mileta Golubarnika. To je jedino radilo u gradu i on nije ošte hteo pušta punk bendove, ali njih je pustio. Odnosno hardcore bendove. To je neka ono... Ja uopšte ne mogu sada da odredim. Ipak u prvoj polovini 83. godine, pre nego to znam zato što sam prve Fince slušao početkom maja 83. godine, a ovo je bilo pre toga. Po tome mogu da znam. Ja sam ko klinac dolazio u grad i mislim, otac me je šetao kao klinca, ja sam vidio prve punkire, baš prve te koji su bili kod kasine, odnosno kod pekare Atina, gde su se i mi kasnije skupljali. A tu su baš bili ovi Gvidovi, Arhiva, znači Defektno, Efektni, ovo nisam znao koji su ti ljudi i to me naravno dojmilo od uvek. Veliki uticaj na mene izvršio Igor Paunović, čija je sestra bila Irena Paunović, preko koje su do mene istizali ti prvi Finci, Brazilci i tako dalje, kao što na ovoj beogradskoj ekipi stizalo preko Ante tamo, jer su oni bili zajedno u toj ekipi sa Gvidom. Tako da sam ja preko Irene Paunović i njenog rođenog brata Igora Paunovića, koji je išao sa nam u osnovnu školu, ista generacija, dobijao te prve Fince Šveđana. To su oni prvi koji su stigli u grad. To je Đura zvao egzotik, kao hardkori. Sve te prve egzotične, evo prvo su recimo stigli Nukija teateri iz Finske, pa Pulti, kompilacija finska, pa su stigli prvo evo Sarse, Huvdatit, to znači Head Cleaners u stvari, pošto je izad single i na engleskom i na švedskom, 7 pesama plus 2, da sada ne gnjevim, jedna ima plus 2. Tako da nemam, to je znači tako taj maj 83. godina, ti Ojo Seco, Kolera, Innocence, znači ono Grito Suburbano i tad je ono Propaganda 1 polako stigla i recimo posle znači slušali smo taj finski hardcore sa 3, 6, najviše 9, a po nešto i sa godinu dana zakašnjenja, što je za jednu, sad ću malo da ubacim politiku, kao socijalističku zemlju bilo vrlo napredno. Verenpunaset silmät, mua hautausmaalla tuijottaa. Verenpunaset silmät, odottaa mun kuolemaa! Odotan kuolemaa! Syö koiran radan ja oksennan! Verenpunaset silmät hautausmaalla tuijottaa. Verenpunaset silmät odottaa mun kuolemaa! Ovo može da zvuči kao laž, to nikad ne bih uradio, ali shvatit ćete i zašto postoji logično objašnjenje. Ja sam počeo da slušam muziku 74. godine, znači s 5 godina. To se vjerovatno ne bi desilo da mi otac nije radio u radio-televiziji Beograd, odnosno radio u produkciji gramofonskih ploča radio-televiziji Beograd u Makedonskoj 21 sa Đorđe Debačom u kancelariji, samo što je moj ćale bio likovnjak i sad bi mi Draško, recimo, iz Igra staklenih perli i White Rabbit benda rekli, on mi je recimo govorio, pa ti imaš protekciju, rekao da, ali to mi je jedina. U stvari, ja sam tada mislio da u svakoj porodici stižu sve ploče koje izlaze u Jugoslaviji. Meni su sve stizali, uglavnom su imali ono besplatni primjerak, tako da sam ja pratio od početka i jedan put se pojavio punk i razbio svu tu monotoniju, učmalost, taj neki, pa čak i socijalistički pristup, bez obzira što se radi tamo kao o zapadu i tako. Međutim, ja nisam baš sve to pojmio do neke 79. godine, a u prilog tome imam nekoliko fotografija jer sam vodio novogodišnji školski program, pa sam bio potpuno u zihenadlama i tako dalje. A inače pamtim da sam početkom 4. razreda, znači 79. godine, krio sam iza saksije zihenadle, pa kad krenem u školu, ja se ceo budim onako u zihišu i kad su moji roditelji saznali, recimo, posle mesec dana od nastavnice, pa kao nosi neke zihire, oni su zaprepašteni, rekli, pa šta ti to radiš, čoveče? To je bila ta reakcija, šta radiš ti to?
Da, onda su roditelji postali onako konzervativniji i neliberalniji, pa što su oni bili jači u tom svom nastojanju, odnosno nastrojanju, može i re u zagradi, tako sam ja bio žešći. To je išlo naravno kasnije pa do lakiranja noktiju, što posebno ovde na Balkanu izaziva pažnju. Kao ja, pederi to. Prilike su bile takve da ljudi imaju žal za mladost i misli kako ono kao te orgazam. Ne, ali samo svira te šarlo, te... Ono sivilo, misli, ono brka pandur sa petokrakom, ne znam gde, oči mu idu ovako, spušteno dozgu sa neke gudure, kao kad te vidi, misli da si vanzemaljac. Pa znaš, kad kreneš od Zerovog venca treba da stigneš tamo gde se skupili kod stare Narodne skupštine, da ono kad se pojave na prozoru i tako, oni me 3 put uhapse. Prvo me zatvore u hotel Moskva, ne, prvo u hotel Balkan. Pa me gleda njih 30, pa kaže, ovaj glavni kaže, pa šta da ti radim, kaže sad, mamicu, i tako. Dobro, nikad mi nisu dirali. Pa te onda puste posle toga, pređeš ulicu, a oni su imali, naravno, pošto i dan danas vladaju Ud, Bosna i Kos, oni su imali prostoriju i u hotelu Moskva. Pa te onda zatvore u hotel Moskva i kažem, pa ljudi, nemojte, ovi preko puta su me malo prezali. Čuti! Pa ovi su me zatvorili vaši, tu preko puta, čut bre! Pa te gledaju kao vanzemaljca, a ti ono i redenik i, znaš, i nitne, i komplet. Mora i treba, ne mora da se... Jedino je magiji ispunjavao iz eutanazije. On je mora da ima i lanac oko ruke, i lanac oko guše, i pseću ogrlicu. To je već, mislim, ono... Dobro. I onda tako i desi se, recimo, 3 put da me legitimišu dok ja stignem do Narodne skupštine da se mi skupili. To je iza Koloseuma park koji smo zvali Zidić. To je legendarno mesto. Postao sam punkir to, znači, jako rano, ali sam ja samo nekoliko koncerta odgledao 81. pošto nije postojao način, da ne kažem da prevarim roditelje, da odem na koncerte, su me smatrali klincem. A od 82. godine sam počeo redovno da idem na koncerte. I pošto sam bio stidljiv i nas 4 smo bili najmlađi, mogu da pobrojim koji su to ljudi bili, ja zapravo kao tako najmlađi, da ne bi išao drugima da žicam pivo, sam tek negde u aprilu mesecu 84. ušao u punk ekipu, iako su me svi znali. Mi smo zajedno autobusom putovali u Nobos, ne znam, znam ko je bio u autobusu, Ciga, Solonski, ja učestvujem, smejem se na te fore, ali ćuti. Malo sve to ovako čudno, jer ja, recimo, 82. kad dođem tamo gde se skupljali punkiri u Luksoru, ovamo nam oni me vide, a ja furnem kao ja sam mlađi 3 godine u tim vremenima, to je ogromna razlika, ali sam bio isto tako ekstremno obučen i sve. Mislim, malo ovako čudna priča, pa sam onda tek 84. upao u svoju generaciju gde sam ja već dugogodišnji punkir i gde vrlo brzo shvatam da ja poznajem svetsku scenu, da mi slušaju samo Exploited i tako. Trash Fobija, u stvari ja imam snimke iz 82. kad sam počeo da pravim i to sam volao da se snimam kad su bile prve restrikcije struje, tada kad je umro Tila i tako dalje, ali meni je bila fora da se snimam baš u trenutku s baterijama, da kad nestane struja, kad mojoj grupi ja volim baterije da ubaci, to mi je bilo egzotično jer se sve smiri i strašno je brzo i sve, ali ja recimo tada s 12 godina ili 13, možda 82. nisam imao s kim to da ispoljim. Probao sam u par navrata s jednim mojim drugarom Igorom Rusovićem koji je svirao na prvom koncertu Trash Fobije, ali tek upoznavanjem Pine 84. godine, negde u maju, smo odlučili da oformimo bend, iako su se zvanično u avgustu nazvali Trash Fobija, a održali prvi koncert 20. oktobra na dan oslobođenja Beograda u Hemijskoj školi na Banovom brdu pod uticajem Finaca, jer smo prvu i treću pesmu odsvirali na finskom jeziku i sad je to naravno s vremenskim tancom malo ludilo kad ti razmišljaš o nekom sebi koji je imao potrebu u jednom opet socijalističkom Beogradu i uopšte u Beogradu da svira na finskom jeziku, to s vremenske distance izgleda ako ne i ludački ovako, ali baš to se bilo briga, naša publika je znala. To su bili Piskaja Paska, znači pikenje i kakenje na finskom i treća pesma Rat, Sota. Rat, što je logično pošto je 20. oktobar.
ali našu ekipu je bilo baš briga, oni su znali pesme, oni su došli iz Đokine kafane, Đoka je imao kafanu Nadi Cigane i tu su bili i Kalaba i ne znam, Fesko, ta ekipa iz Humana diktature i da ne nabrajam sad, mislim, znam se, Marija Pseto je bilo na tom koncertu. Trashfobija je bilo najvažnije da bude najbrže na svetu. To je malo sumanuto, opet kad razmišljaš s vremenske distance, kao sviraš na finskom, pa je nenormalno, tako i ovo, kao kad si klinac, nekom je važno ovo, kao moram da sviram najbrže na svetu, kao moj cilj, to mi je glavni kao ono zadatak, da ja sviram najbrže na svetu. I tripujem kako su 3 benda, ali stvarno bila najbrže, da su bili Sekunda, Kuolema, što znači smrt na finskom, to su 2 finska benda i kao ovo Beograd i to, jer kao logično, 2 benda tamo gde je ladno, onako gde je dere i jedan ovde na polu jugu i kao onda su se pojavili i Lermi i Patareni i to je ta bila neka scena, ali kao sumanuta ideja da se svira najbrže. Kratko, jasno, koncizno. Najvažnija stvar nisam rekao, tada je bilo jako teško organizovati koncert za Trashfobiju, nemoguće. Znači, prvi koncert na Kvarnor, čovjek nije kapirao, sviramo. Čak na drugi koncert smo u stvari Trashfobiju imali u Žikinoj hardcore garaži, ali to računam kao legalan, bilo 100-ak ključnih ljudi naših. Mislim, završilo se tako što dolazi čovjek iz komšiluka i kaže, ljudi, dete mi spava, nemojte više, srećem, pa su 2 puta svirali cijel repertoar. Treći koncert u Subotici, gde je bilo ono, milicija zavela red, članak. Mislim, ono, svi kao ovo u Krčedinu, isto u 3. Beogradskoj gimnaziji, ludilo, ono, mislim, to ima snimak, u Krčedinu, ono, kad su nas vidjeli na šta ličimo, otrčali klinci po, ono, kao amatorce po kafanama, da ih pozovu da dođu i oni sa letvama, mislim, otprilike tu je, znaš, da nas leši mi, ajmo kao mi odavde. Znači, na svakom koncertu, taj koncert važan u 3. Beogradskoj gimnaziji, tu smo baš bili brzi, Pine i ja kao duo, nego se desilo da je taj isti Dule Ćućuz, koji nas je prvi put ono terao ozbine, ponovo on radi zvuk. I kaže, ovi prvi nisu došli, mi kao, to sve nam ufte, sve je bilo ono na Kvarnu. I on kad je rekao, ovi prvi nisu došli, a mi se prekrstili, kao, znaš da je došla naša ekipa, molim te, ovo je važno. Mi utrčavamo ono na binu, uključujemo se i dok je on shvatio da smo to mi oni koje je već on iškao sa bine i kome smo upropastili instrumente, bilo je kasno. Mi smo već počeli da sviramo. Tako da je svaki koncert bio održan pod nemogućim uslovima. Ali dobro, to su već malo naučili da sviramo, pa isto toleristo naš nastup. U trenutku kada je svirala Trashfobija, bilo je mnogo ono poduhvata, pokušaja, ali baš u naše vreme, naravno KZV se ono izdvojio baš iz naše ekipe, Humana diktatura pre nas. I otkud znam, mislim, hteli smo da napravimo neku novu ono hardcore scenu, zato što su u tom trenutku recimo Nikrofili i Solunski front bili u vojsci, a i znači nije u tom trenutku se stvorio taj jedan vakuum. Trashfobija je postojala znači od avgusta meseca 84. a to je zapravo prvi koncert 20. oktobar, znači 84. pa do kraja 85. kad je nastao Certificate of Death, ali pošto se još nismo uvežbali sa Certificate of Death, ipak je Trashfobija nastavila da živi, očekujući da će da održi i taj koncert u Krčedinu 15.1.86. godine i kad se to nije održalo, znači opstoje samo Certificate of Death, što je prvi Trash Again, odnosno tu su bili ljudi iz Never Again i iz Trash Again. To je preteča Trash Againa, to je zapravo bio Certificate of Death u zagradi Trash Again. A Certificate of Death je bio ono prolazna faza, samo da ono kao neko strujno kolo op, znaš, i to neko uhodavanje, da kažem tako, nekoliko proba, ideje, napravljeni tekstovi. Vremenom su pridobivali sve više i više publike, inače Trashfobija kad je svirala, kad je trebalo u Dadovu u decembru 84. godine, još je napravio plakat Trešeri, dođite, ono 3 do 7 trešera, odnosno 3 trešera negde možda u gradu Zuja, još 4 ljudi koji sede kući i nigde ne izlaze, inače ja slušaju kao tu muziku, a ja onako pretim Trešeri dođite i kao lepiš plakat Trešeri dođite, znaš. Mislim, a moraš da kreneš od nečega. Ja živim u snu da postoje trešeri u ovom gradu. To uopšte nije postojalo.
ne znam kako da vam objasnim, ali kad to trashfobija, neku novu muziku probijaš, jeste to hardcore, ali Đuro i oni su svirali to gde je Borka Pavićević, Nova osjećajnost, pa je tu i Moglo, ona je rešila, tu su se izređali ko na traci, bukvalno svi alternativni bendovi, do Party Breakersa, koji su poslednji, koliko znam, u Pivari održali koncert posle zatvaranja pola godine. Ja sam čak statirao u filmu Tajvanska kanasta u Pivari na EKV-u, sam tu skako, ne vidi da to je bilo 84. godine, ali sve to nije važno. No, na ovim drugim mestima to se nije primalo, pa čak ni Dule Ćućuz iz grupe Tako, koji je bio profesionalac čovek, koji trese bubnjara i preti mi ovako, ja se okrećem i vidim i on mi preti, pa kao jebaću, mislim, čovjek ne razume da mi sviramo uopšte. Što se uzbudio, kao šta da radim, znaš, da li da ih ubijem, da li da se ubijem, znaš, posle pala Bežanija, uvijek neka Bežanija, znači pinamo, ja mislim, Zarija, znaš, pokvario mu baz, onaj Doboš, i Fiu, mislim, i sve je tako nešto bilo. Kad je malo premenici da je trashfobija, kad su svirali u Subotici prekinut koncert, jedan članak, to morate da imate, milicija zavela red, da vidiš ti, a u SS politici, kaže, najveći hardcore punk festival, kaže, na igranci održanoj, pazi, za njih je to igranka, znači nas su okružili sa šmajzerima, ovako panduri, razumeš, i deportovali nas na voz. Kako smo došli do publike? Tako, iskrenošću, tako što smo prvo prolazili haos, tuče, ludila, razumeš, i pridobijali ljude svojom iskrenošću i ovo i ono, i polako su kapirali hardcore, polako se skidali samo sa onog, mnogo je ovo oj grad. Pa ne znam, Ćoro i ja su se super skopirali, jako brzo napravili pesme, Pina je već bio uhodan i krenuli smo da sviramo i to su prvi taj garažni demo, u stvari D-Beat, ipak je to D-Beat. A Ćorovog sam upoznao, prvo smo išli u građevinsku školu, pa kao shvatio sam da je čovek onako muzički potkovan, a da je maksimalno zainteresovan za neke nove ideje i nije bio onako izvlečan hardkorovac i nikad nije pridavao značaja da on zna tako neke sve žive bendove, njemu je bilo bitnije su mu bile te ideje. Recimo, evo, reći ovako, otići ću sad u ovu budućnost. Danas ne bih znao kako da budem avangardan. Zapravo sve je rečeno, ne računamo arti, kao recimo je Katarina Velika, nego da ja sad, kad već se naslučuje jasno budućnost, nestaje voda, mislim, to smo svi već prozreli, tad je samo bilo mutnije. U stvari, mene, pored te brzine, interesovalo jednostavno, potro sam negde i vreme, mislim, šta ima veze, šta je vreme relativno, šta je buduće, šta je prošlo, šta je ovo, šta je ono. Recimo, jedna od komponenti koje prvi demo obuhvata, to je da je on sasvim normalno i proročanski. Rat koji se desio, ovo sistem je lažiran, može se odnosi na bilo koji sistem, samim tim što sistem, granice nije nacrtao čovek, nije ni Bog ko veruje u Boga, odnosno nebo ko ne veruje, nije priroda iscrtala granice, prema tome, tek kad imaš sve, tek onda jasno vidiš, tek tad počne da ti smeta, jer politička praksa je pokazala da bez većinske srednje klase nema kritičkog društva, samim tim ni građanske klase. A tada je bila većinska srednja klasa. Mislim, samo da napravim jednu usporedbu. Tako da, kao kritička svest se nekako podrazumevalo, i mi do 82. raspravljamo o svemu, ali to je mnogo dnevno politički i sve. Evo, recimo, kako su
na primjer, Ženevski dekret za 25. maj 86. u Ljubljani otpevali, ima taj snimak s koncerta, tu smo vaše, nismo ispod te zastave. Ja sanjam krv, crvenu krv, ja sanjam krv u magli slobode. I ja verujem, recimo, tom tekstu i da su ti ljudi znali da će da se desi to. Šta će da se desi? Moja dvojba je drugojačija, a to je koliko smo mi to sprečili, a vidimo da nismo, nego malo odagnali, ili smo mi baš prizvali to, jer prati se samo onaj biper koji daje najveći, koji je najveći odašiljač. Bip, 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 to. Ja da sam na nekom mestu moći odmah vidio koji... Što ja pratim 2 bipera, pratim 1. U stvari, pitanje je ko tu vlada. Tu smo vladali mi. Pravi komunisti smo bili mi, a ne one jagnjeke brigade što su gledale od ozgo, razumeš, oni su nas pratili i sve su radili nepogrešivo, kao što su morali ili Pinu ili mene da likvidiraju, koji smo činili treš fobiju i tako dalje, i tako dalje. Znači, provaljena je ta udba, ozna i kos, to reformaci koji dan danas vladaju i to kako su se reformisali, ma znam vas bolje nego ove pertlaje. Dobro, prvo moja malenkost pevala i to onako dosta dugo i onda kada je Šicer otišao, odnosno Miki iz Krista, polako nam se priključio. Znači od marta 86. kad je zvanično prva proba održana Trash Againa, a to se u tom periodu čini kao dugi vremenski period, pa tamo negdje do jula meseca sam pevao ja i onda je došao, pevao je Miki jer više nije bio u Kristu i tad smo vežbali kod Korolije na Novom Beogradu, nismo više kod Save poljoprivrednika. I onda je Šicer i otpevao tako koncert, koliko se seća, Radnički univerzitet Novi Beograd i ne znam šta još. I tu su bili uvežbani ko konji, najuvežbaniji. Međutim, polako se desio, valjda je on otišao u vojsku, pa sam ja otpevao i koncert u dizajnerskoj školi, pa Dure kao moj drug, pa hoće da peva, mislim, malo zvuči glupo, nije baš da se kao ajde, znaš, njemu je najviše stalo. Ne kažem da bi sad svako hteo, ali otprilike Duretu je najviše stalo, baš mu je stalo da on peva, nekako je najviše on bio Trash Again i kao Moros i tako, i onda je otpevao i Dure ta poslednja 3 koncerta. Inače, poslednji koncert smo imali na Akademiji u maju, ima jedna fotografija među onim, to je s Akademije, na Akademiji u krajem maja 88. I nisu više ni pričali pa da, imali su i, znači, nakon onog u 3. mesnoj zajednici su svirali u SKC u velikoj sali sa Dr. Martin, NDG Totalna instrukcija i povuka, 950 karata je prodato. A Dr. Martin su u stvari bivši KKK. I onda sam već svirao pred 1000 ili 10.000 ljudi i isto je, već sam vidio komercijalizaciju toga, to nikad nisam teo, a obaška što ne mogu nađem adekvatne ljude koji će obaška, i ovako sam sam bio sa tim idejama, jedino Šicer, što je recimo njegove pesme Izdajnik i ovo, mislim, znači on je imao maltene polovinu, evo 40% pesama su od Mikije ili su naše zajedničke pesme. Mi su se negdje razmimoišli kada je on počeo da ide na utakmice, ja to ne razumem i malo smo se tu udaljili i nije mi jasno šta se tu tačno desilo. Ja sam možda malo otišao ulevo, a on malo udesno, iako nikad ne bih rekao za sebe da sam levičar, pa pre bi se ubio, mislim, naročito nakon svega. Pa dopisivao sam se s celom bivšom Jugoslavijom, skoro sa svakim akterom, kako se proširio broj prema 88. i tako sam morao da odustajem od nekih ljudi. Na kraju me je mrzelo da dajem bilo kakve intervjue pred naš raspad, možda i pola godine pre toga, jer se namnožio broj, ali na početku sam negde našao adrese tih nekih prvih fanzinera, ali hardcore fanzinera, i onda sam im pisao. Tu su bili, ne znam, David Kržišnik, onda Don Verbanec, Nikola i Zombi. To su ljudi iz Pule s kojima su se isto dopisivao, znaš, i tako. Trič trač da taj fanzin, to su Nikola i Zombi. Inače sam dobio taj stres od Dražena Kolića, dobio sam Vrnite od pisanih, dobio sam, ne znam, Katastrofu od Gvida, čak sam i Gvidu. Onda od Mirčeza i Subotice, Zašto baš mi? I preskočio sam, na primjer, to broj 2,
jedan broj, dva broja, zato što malo sam ja kasnije u toj fanzinerskoj sceni. Jer ja sam tad imao još uvek 14 godina. Mislim, to je jako teško, bar na Balkanu sad, ja ne znam. Mislim, Ukmar je svirao još s 12, mislim, nemam pojma. Ekipa, na početku, da kažem nešto, mislim, onda ću da preskočim sve. U početku više, manje, ali stvarno na kraju smo imali svoju, armiju ljudi, tako da sam ja, stvarno zvuči suludo, ali glad, da ne kažem ladno, računao 450-500 ljudi da će da dođu na koncert. I u stvari sam negdje na kraju, znači, ispred kako sam shvatio, znači da imam, da ne kažem, puno pobornika i te ideje, da ćemo mi da se komercijalizujemo ili ću da prestanem da sviram, a s 19 godina, te bi trebalo da počne da sviram, jer mi smo u stvari bili deca sviraju punk. To što kažem deca, mi smo kao deca više znali nego ove škembonje u 60, mislim, deca ne lažu. Ja nikad nisam svirao zbog novca i bilo najbolje da se raspadnemo i to je u stvari glavni razlog raspada. I nemam pojma, uglavnom prvi Trash Again je bio nekako više meni iz srca, a drugi Trash Again i to i sa Šicerom, Mikijem i uopšte i posle toga je bio to kad su skupili po 400-450 ljudi, naročito kad je Miki otišao u vojsku, tu smo bili uvežbani ko konji, ali nije bilo tog izvornog, to otkrivanje, kao, ne znam, Anti-Cimex ili Mob 47 na početku, pa ja posle naučili, pa bolje da niste naučili da svirate, najbolje je sekunda na početku. Ima jedna fotografija ispred Beo banke, najgrđe tu i to. I kažem, vidio, ja bih ušao u tu fotografiju, to što je pred koncert, i tebi sam mislio, ne bih izlazio iz nje. Znači, to što je na toj fotografiji, to je. Nismo svirali puno sa drugim bendovima sa strane, jer sam imao problem, nekako kao da sam ja radio srce, Pina se negde zasitio s prvim koncertima, on radi, ne znam, ovamo, to mu je ozbiljno, stvara problem za stalni posao. Ja u celom Beogradu nisam mogao da nađem gitaristu i, ne znam, bubnjara, dobro, pevača, bubnjara koji mogu i da putuju, koji su stvarno u fazonu, koji imaju normalan imidž i da stvarno vole hardcore, jer su bili mnogo klinci. Pina radi, pa da li će odmah pare, naš Ćoravi nije dovoljno zagrižen. Znači, ja sam sve vreme vukao te ljude, nekako, ne kažem da nisu imali volju da sviraju, ali sve nešto, čak sam išao dotle, ko s đavolom tikvi, da li će Pina, hteti možda mu dune pa da kaže, ne mogu ovaj koncert, kao postavljao se ko da ja, da zavisim od njega, a meni u stvari mogu sam Janeta da uzem skroz ili nekog Stankita, meni je bio gušt baš sa njim, volao sam tog čoveka i malo bez veze, ljudi nisu spremni da odu sad u Evropu pa spavaju u ono vreme, spavaju na podu, pa za 15 dana ako treba ješćemo paštetu i leba, pa polako idemo pa za godinu, mladi smo, ne fali nam ništa, bolje u kombiju da spavam nego kući, mislim po Evropi zezam se, pa ćemo vremenom da se probijemo. Gde su ti ljudi? Osim Đure i Gvida, koji su jedino negde ili bar donekle bili spremni na to, a i postoje manjak ideja, neki morale su nove, Pina nije imao taj entuzijazam, moram da nađem novog bubnjara. Takva je neka atmosfera bila. Samo kažem, Jana je bio školski, recimo, školski je svirao. Jana je naš drugi bubnjar. A Pina uopšte nije bio školski, on je samouk učio na onim od mleka. On je znao taj perfektno di-bit. I sada, ovo je ružno što da kažem, obožavam znači obe osobe i više od toga, to su moji prijatelji. Ali kada bi se od njih dvojice, kada bi se njih dvojice spojila u jednu ličnost, to bi bio savršen bubnjar. Ovo je školski, a Pini fali školski. Ali zato Jane ne zna taj iz srca, taj di-bit. Jane svira tup-ta. Ali savršeno to svira. A Pina ne zna to tup-ta. On mora di-bit da svira. To je isto razlog zbog koga nisam mogao baš tek tako spokojno da sviram. To je uticalo, pošto nemam pojma, verovatno je to bio moj najbolji drug ili prijatelj. Družili smo se kućno i ja ne znam da li, kako prvo sam mislio da se čovjek sam ubio, ali kako prolazi vreme, najiskrenije, pošto to i sanjem i sve, smatram da postoji velika šansa da je on gurnut, jer je nemoguće da
toliki broj ljudi strada pred 9. mart 1991. Ali to sad ajde da opet ne umešavam politiku. Recimo njegov dede je bio ambasador za pola Titovog mandata, pa je puno znao, a na neki način im je rekao, ma kao bre, paljba od mene, ono, crveni i to. A nekad imam utisak kao da su nas posmatrali od ozgo, recimo na tom zediću iz Narodne skupštine, pa kao ovo je glup, ovaj će da odustane, pankir, ovo, njih su interesovali koji su pametniji i koji će nešto da proizvedu. Kao da li da ih pogubimo, da li ovo, da li ono, šta da urade, pa kroz njihovu prizmu gledajući nisu napravili grešku. Neki put imam utisak da su morali da pogube ili mene ili njega. Sve više verujem u to. Veliki gita! Mili ljudi! Koji staju! Srce kvartir! Kupujete šatne karti i plaćate salarinu za Marsejevic. Celo juče niste znali sramno za Maribek. Niste još ni pročitali, ma to i nije bit. Možda ovu vrate dalje! Uvažni je! Prođu šut! Vidim položaj! Srce vlada! Kupujete šatne karte i plaćate salarinu za Marsejevica. Celo juče niste znali sramno za Maribek. Niste još ni pročitali, ma to i nije bit. Možda ovu vrate dalje! Nećete mi pasati, komunizam posta voda, komunizam ta voda, komunizam ta voda. Peace or die, you false god! Pa ja sam pokušavao puno puta, puno kompilacija sa najnepoznatijim snimcima, i ja sam u stvari to bio i napravio svega u nekoliko primjeraka, pa je to i otišlo u tih nekoliko primjeraka, kao da nikog to nije dovoljno interesovalo sa tolikim nepoznatim bendovima koji nisu uglavnom bili gotovo uopšte uspešni, ali ipak sa probe i legalno, što se kaže. Tako da ništa ozbiljno nije bilo do toga Beograd Hardcore 86/87. To je sačuvano u stvari kao zvanično izdanje, jer sam izdao 2 puta po 100 primjeraka i inače je otišlo 2 puta po 75 primjeraka. I to je uglavnom se prodavalo u Zagrebu pred neke koncerte, otišlo je nešto i u Novi Sad i podelio sam po Beogradu nekim ključnim ljudima, normalno. I da tako, ako ti ne podeliš 50-100 kaseta, danas se ne bi ni našlo na internetu, mislim šta drugo da kažem. A hteo sam da obuhvatim sve bendove na A strani, odnosno u prvom delu i na drugom delu se nalaze svi mogući i jedini demo snimci koji su snimljeni, iako ne zaostaju neki drugi, na primjer KZV, onaj nulti demo, iako je možda i bolji nego pravi demo, nisam stavio jer stvarno mora da bude kao iz studija. I pošto nisam mogao da popunim 4+4 benda na jednoj drugoj traci, koga da ubacim nego Heller. I da bi otišlo u što veći hardcore, da. I oni su imali na tom prvom demu još 7 pesama. I njih i nemam, nego su to 2 pesme sa tog demoa. Znači, fali to, ali oni su ipak metal, sad ispalo da sam ih ubacio na silu. Nisam. To je kao postojalo u planu, međutim, postoji to number 1 i number 2. I te kasete od 45 minuta koje su oni prodavali zapravo ne traju 45 minuta. Nego ne znaš šta ćeš tačno da dobiješ. To su u stvari od RTB-a ispresnjene kasete i onda sam shvatio da to ne može da stane, pa sam možda munuo na nekoliko mesta, pa to su u stvari polunalazi tu. A i negde i dobro što se ne nalazi, jer ipak to nije demo. Ja sam teo tu da prošvercujem nešto što nije demo, a što je bolje nego demo.
Mi smo imali jednopartijski sistem. I mi smo se indirektno zalagali tako što se skupili ispod Narodne skupštine, pa kad izađu narodni skupštinici, kad izađu na prozor, a mi ono kao svi, Peca Pankir kida granu, hoće se da drugi sprat da skoči, Pankirke ono vrhunski u to vreme, Pacovka, Helena Frankenštajn, Ćevapka, pazi riba, Ćevapka, Tanja Čiviluk, znači Vesna Grabeška, Mutava, razumeš, to su nadimci pravi, kao što je bilo ono đubre, štroki, truli, buđevi i to. Znači ribe poput toga, znači samo ih pogledaju onako, tako da smo mi prvi demonstrirali po gradu. Možda mi u stvari, toga sam se stideo dugo, evo najlepši moment je bio to, nije važno Marina Švabić, ona je bila jedna pankirka, ono kreativna, ono sa Dedinja, sad živi u Americi, nije važno. Znaju je stara ekipa iz grupe Kim, sad je ona tu posmatrala ono kao pankire, 84. Ono i nije važno, sad to opet sam neskroman, njoj se dopalo kako ja izgledam i pozove ona mene to u Omirdarevu 1 na Beogradsku kroniku kao emisija o panku. I meni je bilo glupo da idem sam, nego ja pozovem Mariju Pseto i Roberta, u to vreme najviše mi se sviđalo kako su oni izgledali. Marija Pseto je volala pacova da nosi na ramenu, on ne beži nigde, on ide tu ono s dugim repom beo, s crvenim očima i Robert ima ono škotske original pantalone i to. I mi odemo i oni nisu hteli njih da puste, rekao onda neću ni ja i sredimo mi nekako. I uglavnom tu su bili Tijanić u ime novinara, pričao sam to, Tijanić u ime novinara, Marina Švabić moderator, vodio je Bane Vukašinović, jedan psiholog, jedan sociolog. I to je bila najškakljivija tema koja je mogla tada da bude, to je znači ono početak leta 84. godine, da li su pankiri socijalistička omladina, gde smo mi onako skrajnuto je kameru, kao evo, nije to što socijalizam, oni su pitali da li ste vi, za svakog bi od toga bilo, mi su bre svoji kao, ali to je bilo najgore, najproblematičnije reći. Ti nisi socijalistička omladina, pa to je bre za aps, ako ne apse tebe, odoše tvoji roditelji. Ali to je, sad bi neki ljudi rekli, to je ipak 84. Velika je razlika između 82. 3. Tu, 84. baš tad si dotle mogu da stigneš. Kao pa oni, naravno, taj sociolog, psiholog i kako se zove, sociolog, psiholog, novinar i ko je već bio gost u toj emisiji, oni su svašta žvakali, da ne kažem srali, ni do kakvog zaključka nisu došli. Kao pa jesu, pa nisu, drugim rečima, pa znate, oni su samo liberalni u okviru socijalizma, u okviru, mislim, ono, šio mi ga džura, što se kaže. Kad nikad nisu pipnuli, samo su me zatvarali, držali su me po 4 sata, odmah su me natrali da se šišam, tako što su više puta dolazili kući, prvo su dolazili iz mesne zajednice, pa su dolazili iz opštine da se mojim roditeljima pričaju kako ja kvarim njihovu decu svojom pojavom, jer sam ja već tad volao da nosim ove sve homoseksualne boje ili kao deca cveća, onako i da lakiram nokte i to. I onda njihova deca su išla na spavanje, a ja sam nazdravljao pivom i tek izlazio u grad i onda sam smetao njih, onda su se bunili i na kraju se to proširilo. I na kraju je došli i Murije, dočekali su me kući, rekli su da dođem sutra u stanicu. Kad sam došao u stanicu, rekli su mi za vaš je zadužen inspektor, to se zove inspektor Dražić. Inače, na početku filma Balkanski špijun, Bata Stojković odlazi kod inspektora Dražića. Tako da je taj film napravljen po stvarnom liku inspektor Dražić, pa se posle kaže ko je završio školu inspektora Dražića, taj je. Ali sam ja indirektno zahvalan zato što sam posle mogao hardcore da širim ne na način kroz bend, već mi je to nabilo ne biografiju, već dosije, a ja sam na osnovu tog dosijeja posle mogao, ne znam, da uređujem časopis za narodne poslanike, da im kažem evo vam ga u osinjem gnezdu, razumeš i da im postavljam bombu iznutra, nije bilo potrebe da demonstriram i tako da je sve išlo svojim tokom. A inače me nikad niko neće reći da sam druknuo bilo koga, niti su me iza koga pitali, pobrijali su sve moje drugare, rekli su ovaj, to nas ne interesuje,
gurnuli ovako fascikle, naravno da u tim fasciklama vjerojatno ništa nije ni pisalo, nego mi je samo Pandur stavio do znanja da znaju svoje ime. Vuja, mali Vuja, ne znam, Žika, Pera, ovo, ono. Nego kaže, ti nas interesuješ, aj na šišanje. Od sad, kaže, skide narukvice, skide pertle, od sad kuća, škola. I tako, uglavnom, od 16,5 do 18. godine, mene su u stvari, svaki put kad skrenem da ne bude škola, kuća, ja dođem ispred SKC-a, poljubim SKC i odem, znači zadržim se samo sekund. Vratim se kući već, telefonski poziv, vraći se ovamo. Rekao, što? Svratio si do SKC-a. Kažem, pa svratio sam na sekund samo da poljubim beton, bez obzira. Eto to. A nisu zbog tekstova, nego zbog ovoga što sam napisao u Studentu, a u Studentu sam napisao da Jugoslavije više nema. Znači, već sam video da je nema, jer posle 25. maja 86. sve je urađeno. I mene u stvari hapse zbog toga, a na drugom mestu zbog tekstova Trash Againa. Kaže, ali imate ličnu kartu, a ja vadim iz biblioteke jer imam 16 godina i uhvatite ovako Pandur za kosu i ovako ti udari u zid. Znaš, kao uhvatite za kosu, ovako ti kada te prodrma kao malo. I ode dalje. A šta da mu dam? Kako da mu dam kad nemam ličnu kartu sa 16 godina? Kak je, ja pričam sve inače o hapšenju, viš kad su glavnu ekipu koju su poapsili, pazi, znači Toni Montano, Cane, znaš glavna ekipa sa akademije, zato što je u stvari se pokojni Mališa bacio dinamit, kao na akademiju, zato što nisu htjeli da ga pusti, da je potkopao dinamit, to bi se pao, nisu htjeli da ga pusti. I bacio to je bilo lepo. Znači, glavna ekipa i Đole Trip, znaš, i sve. I cela ekipa, mislim, to je plejada Anta, znaš, kao nas 50. A ja stvarno nisam do tada znao, jer sad i imam i taj članak, maloletni MM, kad je bacio na igranci, što ga nisu pustili. I glavnu ekipu, ali ja sam tu došao, i kako se zove, bio sam potpuno u nitnama i redenik i GBH majicu i trako, sve sam imao na sebi. I mi svi u SUP-u 29. novembar, jedan po jedini ulazimo i Cane tu kaže, a ja redenik, već su mi svi zvali u Panduraciji, gde si Boško Buha, znači unapred sam osuđen, znaš da sam ja bacio tu bombu, dinamit i to. Sjećam se kad kaže Cane, znam da ne voliš da te imitira, kaže, skini taj redenik, opiće nas sve, evo te zbog tebe, znaš, kao, i tu smeh, znaš, i Anta kaže, ma dobre, skidaj to, jebem li ti, nisam skinuo, da znate, ušao sam tako, i kad sam ušao ja, sad sam ustavim, kaže, gde si, kaže Boško Buha, sedi bre u piču, verovatno su samo mene, kaže, da popiješ, znaš, nisam bio dovoljno još tad istančan. Već posle godina on je rekao, ajde bre, sipaj nešto da popijemo nas dvojica, ja sam glavni vam ovde, pa zar ne? Pa ne, ali tako se treba ponašati s njima, pobednički. Oni kad vide, znaš, a kad im ti ovako zabiberiš, razumeš, kad se postaviš ravno, pa kažeš, ljudi bre, ja kad sam vas oformljavao nekad, znaš, pa malo zauzmeš tiletovu pozu, pa to, viš kako sve ide ko podmazano, dobro, šalim se. To je bilo dobro hapšenje, pa je bilo dobro kad sam izašao to iz hotela Moskva i vidim na trafici Šicer je bio i ne znam koja je ekipa. Da, tad smo oformili certificate of death i na trafici pored hotela Moskva đubre free, kao oslobodite đubreta, to mi je bilo znaš kao, olizao sam celu trafiku. To je bilo dobro hapšenje. Ja ne mogu da odgovorim ko je zapravo prvi hardcore koncert u Beogradu bio. Jer svuda nešto, na primjer, Nekrofilija, Solunski front, Pogrebni zavod. To može se uzme kao prvi gde je stavljeno na plakati hardcore in BG kao Skadavija. Međutim, Pogrebni zavod ipak nije hardcore band, a Solunski front je polu hardcore, jedna pling-plong gitara, tako da i to nije. Znači, ne postoji. Ako čak i na tim koncertima na F-u, ta 2-3 što su održala, čak i tu su ubačeni i neki punk, ni to nije dovoljno hardcore. Recimo u Ljubljani se jasno zna ko je nastupio na prvom KPU, Stres DA, Otpadkice, a ovde sve nešto, evo kao je prvi koncert Distresa, prvo su svirali jedan arty band, na primjer Sofoklov projekt, pa posle toga Radnička klasa, kao 2-3 pesme, nešto vrlo tvrd, neki funny punk, nešto čudno, dobro, ali dobro je, mislim, nije problem. Pa onda Nužnost postojanja, jedino tad su verovatno i svirali, kao poluuvežbani punk i onda Herpes i Stres.
ali to nije zvanično hardcore koncert. Pa tako da, ovo što ću da kažem je stvarno, ne znam da li sramota i neko, ali ljudi, evo, pročačkajte, u stvari prvi hardcore koncert mu pravi ispada, ali da je kompletan i da nije jedan bend tek to 86. godine, što mu dođe u stvari, da, to naše što mu u stvari dođe neverovatno. Slušao sam ja Disinfekt 83. A s Disinfektom jako piše pogrešno na plakati na LP-u Nikrofilije. Ko je svirao? Svirali su 2 minuta mržnje, oj bend iz Novog Sada. Svirala je Nervozna Meselina, alternativni punk band, super je, ono iz Banovog Brda. Svirali su Solunski front i Disinfekt. Ali to nije kompletan hardcore koncert. Znaš mi, to je maj 83. godine. A gde je ono kao, evo recimo, kraj 83. godine, fantastičan koncert koji je bio u hemijskoj školi na Banovom Brdu, tu se desila tuča, ono ludilo i s Banovog Brda su jurili da biju punkire, to znači, tu su svirali Eutanazija, fantastično, obožavam taj bend, pevao Zuba, mislim, onako okrvavljen, kao s rukavicama, kao kolje ljude, kao došlo se Eutanazije, Magi, ono, The Best Image, Uške na bubnjima, valjda bio i nije važno, ali oni svirali su se Herpes Distress, Eutanazija i Varšavski geto koji je bio ovaj bend. A gde je ono čisti taj hardcore band, sad bi ja pitao i Gvida. E sad, postoje samo dvojica ljudi koji, ono, doskočiti i moraš, što bi rekao koja, kad kažem, slušao sam sve od početka pa do Parda Berlinskog zida, dotle me interesuje politička misl, sve, nisam propustio ni jedan koncert i samo dvoje ljudi, odnosno dvojica, dve osobe mogu da mi doskoče, a to su poimence Pipica iz Nikrofilije i Srđan iz Direktora koji kažu, ali obojica isto urode bez dogovora. Nisi bio na eto, ubiću se, preskočio sam ta 2 koncerta, ja mislim, eventualno 3, gde su svirali Najezda, Kanibala, Delirium, Peta kolona, Prva linija, Hajdi, tako bendovi, taj Branimir je imao te 2 benda, vrlo važna, brza, a Najezda, Kanibala i Delirium, šteta što ništa nisu radili, tako Solunski front i sećam se tih plakata i ne znam koji mi je, sad bi neko rekao, đavo bio da ne ode na ta 2 koncerta, eto, čisto da neko možda me uvati, da bi znao ono sutra i zato i cenim, recimo, ovo dvoje ljudi, bar, ako ništa drugog u tom arheološkom, mislim, ono, dosluhu. Dobro, jedno spontano pregovaranje kao mi bismo, znate, ovo, ono, a njima je bilo sve jedno, samo da se ne skine ona Titova slika, ali to je ispalo još bolje, jer to što Dure na kraju snimka pada, to je kao da indirektno pada Titova slika i završava se ta era, dolazi Sloba i od tog trenutka počinje, ono, kod Slobe lobe vreme, mislim, 450 ljudi. Recimo, pre toga su imali koncert u dizajnerskoj školi, tu je recimo bilo 420. Pa onda u SKC-u, posle te fešte, 900 karata prodato. Mislim to, MBG, totalna instrukcija, Pouka, mi i Dr. Martin. Dobro, oni su uzeli nas kao, ne samo zbog te prezentacije crne kasete gde smo mi upali umjesto Tuto Klori, hvala Kiko, nego i zbog toga što kao hardcore, privući će hardcore publiku koja nije malobrojna. Išli im je u prilog. I to je jedan od razloga. Sve je to komercijalizacija nekako sa tim SKC-om. Kao da je ta akademija, aj nismo svirali na akademiji pa da zaokružimo tu. Ali kao sad s vremenske distancije da shvatam da je tu već bio kraj u Studentskom kulturnom centru. Tu sam doživeo to dok sam hteo i to je to. Sve ostalo je bila komercijalizacija i novac. Išao sam na koncertu Dok. Lišće prekriva Lisabon, električni orgazam, to je bio opasan koncert. Više za mene opasan koncert, sad ću kažem koji. Na primjer, video Seks, prvi kod nikad nisam čuo više posle te pesme, to su alternativne. Pola bendova je sviralo iz Otroka socijalizma, znači Otroci socijalizma, video Seks, kraj 82. I jedan od prvih koncerta Katarine II. 50-ak ljudi, ono, sneg, najteži, ono, baš hladan dan i 50-ak ključnih, ono, znači, tako jedan intelektualan koncert za to vreme, ono, ovdje je recimo disciplina Kičme 82. na 83. basi bubnji svi stoje, o čemu se radi. To može da se poredi sa trash fobijom. Bio sam 10-ak puta u Ljubljani, ono, u Zagrebu, mislim, tako se putovalo, ako kažem recimo 88. godine, to je malo kasnije, ali na primjer Đure i ja smo brojali, 8 puta smo se mi slučajno sreli na proputovanjima. Čak ti to je išlo dotle, kao nađe, vidimo se sasvim slučajno na trajektu.
I on ide na Vela Luku, znači ono na Korčulu, ja idem na Lastovo sa Pinom i sa celom ekipom, Jakov i to. Pazi, 8 puta se sretneš slučajno u godinu dana, u vozu ili na trajektu ili u nekom autobusu za ne znam gde. A da ne pričamo ovo što smo se zajednički dogovarali da putujemo, a da ne pričamo koliko smo puta iznenađivao Krist i njegove razne bendove u životu i gvidove, a koliko ono sam i sam odlazio, na primjer, na Jurmu u Zagreb, sam jedini otišao, pa ne znam, na Urk show sam jedini otišao u Zagreb, ono, Urk show 88. Gde su bili Motus i Risa generacije, Kud Masakr i nemam pojma. Evo, te Kud Masakr sam slušao 7-8 puta, pa kako ne, uvek. Prvi put kad sam išao u Ljubljanu nisu došli Disorder, pa su svirali Kud Masakr, svirao je Epidemija, mislim, prvi koncert posle Nereda. Svirali su oni i svirao je, ko još treći svirao, i Otpatki civilizacije. To je 23. Da li januar ili februar 85. godina. Mi smo zapravo otišli na Disorder koji nisu pušteni preko granice. Čak smo ih čekali smo taj voz, cela ekipa je tu bila. Pa smo onda te 25. majske fešte, pa ne znam šta je još bilo dobro. Kad čim je počelo 85. pa dole u podrumu, ono, Kersnikove 4, hardcore punk, ono, klub, pa sam nekoliko dana ostao tu, pa odatle odem kod Marije Pseto u Novigrad, pa provedemo Dejana i ja mesec dana u Novigradu, mislim, ja pamtim moje roditelje, samo su trčali za mnom i tražili me gde sam, samo me vraćali kući, posle dan, dva ne mogu više da izdržim i samo se putuje. Social unrest, to bi se složio i Niger, recimo, kao glavni u hardcore kolektivu, ipak da je to najbolji koncept koji je napravljen, ja naravno gledao sam GBH i ona tuča koja me nervirala, ta 25. majska fešta, taj raspad Jugoslavije, to su neki ključni momenti, ne znam koliko su ljudi svesni toga šta se desilo za 25. maj i na tom GBH-u gde je, nemam pojma, 22, 24 Beograđana Novosađana prebijalo trećinu sale, dobro, malo preterujem. Svašta sam gledao, ja ne mogu setiti šta sam gledao, u stvari jedno vreme me uvotila manija da skoro svaki koncert, ako mogu, se pojavim ono bilo gde u Jugoslaviji, recimo na Scream, sasvim slučajno nisam išao na Verbal Assault, mislim, recimo, pa ni ne pamtim, naravno posle sam dobio od Kersnikove 4, ono, od Škuca i uopšte plakat za svaki mogući koncert, ono, još ih čuvam, ono, za No Means No, pa za ovo, pa za ono. Znači, malo to večer, recimo, kad je No Means No svirao u Ljubljani prvi put, svirali su Krist u Puli, pa meni je bilo gotivnije da iznenadim Gvida i Đuru u Puli, pa taman je to bio razlog da Dure Sudanac i ja, ono, letujemo u Poreču i Rovinju. Ma, mislim, ljudi, samo se putovalo i samo se radilo na tim, na muzici, na izdavaštvu, a da te opet bude na ulici, da kad dođu ljudi iz Vrbasa kažu, jebote, ja kad stiđem iz voza, odmah tebe vidim. A ti stižeš da odgovoriš i na pisma i da završiš školu i da radiš u bendu i tako dalje. Zaprcam v tej prekleti svoji sobi, zaletavam se s glavom v stene, ne morem se pogledati kroz okno, prekleto, res škoda. Možgani bi res fino brizgali po zmrznjenem asfaltu, ljudje bi hodili mimo in se smejali, kreten bi rekli in se naslajali. Ja sam sazdan od tih priča, čoveče, ono je. Naravno, to stvar je pročela mnogo ranije, pošto sam pobegao iz obdaništa sa 4 godine, pa su digli žicu zbog mene, što se odnosa o slobodi tiče. Shvatit će se to posle u post 3 točke. Morao sam da ukuražim sebe. Nije, ali ovo su antologijske dobre priče, ne? Ali nisam završio petnu priču, ako ne znam čemu se radi. A nastavnik uzme te lenje, razumeš, i maše glavom i viče 15-20 minuta dok ne bude gola voda. Ja sam hteo malo pre maršev korak da izvedem ovde, da se vidi kako se ja vraćam za svoju klupu marševim korakom kao poslušan učenik. Nakon toga što sam držao kao kauboj za katedrom ovako čas. I onda ustane nastavnik i kaže, deco, to je umetnost. Zato sam ja bio jedan od najboljih učenika u dizajnerskoj školi. Tako što on imitira mene, a ja imitiram njega.
zamenimo uloge. A to je samo običan nadrealizam, ali treba sprovesti spontano, bez ikakvog dogovora. Aleksić, ti ustaješ! Na tablu! I ti na tablu, kaže, samo sedi za katedru, digni noge. Tako kreće ta cela priča. A kad već pričamo o tome, nacrtna geometrija, to je punk. Nacrtna geometrija, projektovanje, industrijski, nacrtno projektovanje i treće je tehničko crtanje. Nikad lenjirov nisam radio. To se lepo uzme ručno, jer ti ako uradiš mu jedan rad onako da vidi da zna da držiš lenjir, nisi debil. Uzmeš lepo, uradiš ručno i kao, znaš, ovako mu daš. Ne sa podcenjivanjem, nego to je to, profesore, što slobodnije. I onda kad ti dođe rad, Aleksić, 5, a neko ko je do jaja ono uradio rapidografom, izvuko ono liniju do tančina, 3. Ok, nije. Juka, da, pevač, prosto nije verovao čovjek da su mi u to vreme slušali, ja sam pobrojao sve bendove, ono, Dachau, NATO, Antikeho, posebno Ristetite, ono smo volili i to, i dobro, na kraju mi je čovjek naravno poverovao, vidio da pričam zbilju, istinu ili kako, true. I na plakati mi je napisao ovako neskromno, da kažem, pošto je to skromno za seljake, a u stvari ja volim da kažem, ja sam kao skrušen čovjek, a stvarno mi je napisao for the biggest hardcore fan in Europe, čuvam naravno taj plakat. Najbolja tuča bila u 3. Beogradskoj gimnaziji, ono, ne 3. Beogradskoj, nego u prvoj Beogradskoj kad su svirali ono, da, Vuja mali je pravio, Vuja iz Poluke kad izađe na binu, odmah počne tuča, a znaš, ali neka čudna, Vuja je nekako u to vreme odisao, znaš, mali Vuja, kad izađe nešto odmah, ne znam zašto, ali čovječe ljudi ono, nekako ono, ali to su neke mini, to su lepe tuče, mislim, nemam pojma. Tu je Đole 3 putica na mene, on je ipak kralj Beograda. Kao, get up, stand up. Kad im ti pustiš, bre, ono, ne znam, stres iz ono kao, znaš, on kreće i završava posao, se on tu lomata, koliko je bilo, 13 protesta, evo tačno, ko 0,13, nema veze. I taj reggae je udbaška muzika. Ladno ću i to da kažem. Boli me kurac. Boško Prosenica. To je neka neuroza. Ono, kao neki potpuni trip. Jeste to kolce, priznajem, ali to je moj narodnjak. Mislim, pa dobro. Dobro, nije važno. Važno je. Neću više ovim avanturama. Stalne su, svakodnevne. Mora da se živi tako non stop. Kasnije ima problema kad se čovek osvrne pa kaže dođi Miki, dođi sad da vidiš kako sloboda ume da bude gadna. Kad ti se sve to nataloži, pa kad se okreneš tamo, stigneš, zaledi se, što bi se reklo. Ti si odrasao na Trash Again. A mogu na kraju se reklamiram da kažem za koliko se dajem, jebote. Pa ne, ali oni se smeju ovdje. Vi niste ozbiljni ljudi. Vi morate kao hardkorovci da budete ozbiljni ljudi. Joj, majko, što onaj hardkor. Pa ne, ja živim po onoj pesmi Trulo do besnosti, kada već pričamo o Trash Again, znači, ono, kad kaže rodiš se, ideš, ništa ja to, mislim, to rodiš se jedino mora na kraju da se zaokruži, ali sve ovo kad se prati, morao sam, znači, pošto ne verujem u svoj, nego živim po tim tekstovima, to, ideš u školu, znači, posebno, pa porodica, znači, sve sam ja to, da ne kažem, zajebo, odnosno, i to faks, zaposlenje, sve to moralo na poseban način da bude određeno, da ne bih izneverio tu pesmu. Sad bi neko rekao, to je najteži put. Ali sve sam učinio da ta pesma bude maksimalno iskrena. Ne znam kako to, ovim sam rekao sve ko zna pesmu. Živim po toj pesmi, ispravno. U stvari po svim tim pesmama.
u stvari već sam tad živ, mislim, teško je tu razlučiti. Nemam ja to prošlost, budućnost, sadašnjost. Ja se sad osjećam kod imam 16 godina, jedino što mi ono organi stare. Medicina kao nije napredo, pa kao ne može da mi napravi plastičnu slezinu. Jok, ne može, ali nije važno. Na kraju kada shvatiš, bit će kasno. Na kraju kad se okreneš, bit će kasno. Na kraju kad se sjetiš, bit će kasno. To je jasno da bit će kasno. Mozak, nek si više svjestan za koga ideš, za koga trudiš, samo ti se pitaš šta si uradio, ništa nisi postigao, zašto si postojao. Na kraju kada umreš, bit će kasno, na kraju kad se osvestiš, bit će kasno, na kraju kad se osvrneš, bit će kasno, da je kasno, sad je stvarno kasno. Na posledku shvatiš se, jebena zamka. Na posledku shvatiš se,